kako su Progoravci prošli kroz 2020. Kakvi su planovi za 2021. godinu, saznaćemo od Mikice Vasić, predsjednika mesne zajednice. Mikice, kakva je bila ova COVID godina za vas u Progoravcima? Prošla godina, kao i svuda, nije bila baš najbolja. I što se tiče nekih velikih ulaganja, nismo imali. Doduše, uradili smo 600 metara asfalta, uradili smo i neke sijalične rasfalte ovde u krajevima gde ćemo i nastaviti tokom ove godine. Nismo imali neka velika ulaganja, osim toga što smo prolazili svi zajedno kroz jedne velike probleme vezano za koronu, ali nadamo se da će ova godina biti mnogo bolja i lakša za rad i za neke veće investicije što se tiče našeg sela. Znali se unapred koje će investicije biti prvo realizovane u 2021. godini ili se to još čeka? Pa, koliko imamo informacije vezano iz opštine, to je da ćemo raditi jedno kilometar asfaltnog puta ove godine. Vidjet ćemo gde ćemo taj deo i gde je najpotrebnije da se uradi. Obećali su nam i ulične rasvete, negde do 30 uličnih sijalica koje bi mogli da stavimo na nove delove krajeva koje još nisu imali uličnu rasvetu. Nadamo se što skorije da ćemo to i uraditi početkom ove godine. Kad prođe zima, još uvijek je zima u toku i tako. Iako je danas vreme zaista prolećno, ono što je karakteristično za Progoravce, to je bila proslava Srpske nove godine, ove godine, nažalost, izostala. Kakvi su komentari meštana povodom toga? Pa evo, posle 10 godina kako smo krenuli sa tom tradicijom da za naše meštane obeležavamo Srpsku novu godinu više zbog nekog skupljanja, jer smo u tom periodu jedino slobodni i da bi mogli da napravimo neku odušku od svih poslova i radova. Ove godine nismo, zbog poznate situacije i zbog koronavirusa, nismo mogli da radimo i bolje što nismo radili, normalno da nam je u cilju da zaštitimo i stanovništvo i da budemo živi i zdravi. Bit će godina pa ćemo organizovati, samo da smo živi i zdravi. I Progoravci i Progoravčani su poznati po tome da se rado okupljaju, da su životni, da organizuju i seosku litiju i gulašijadu. Šta je od svega toga nedostajalo, kako su meštani prošli kroz ovaj period kad su mere zabrane okupljanja na snazi? Pa, narod u našem selu sam je svestan cele situacije i normalno da nismo skloni da se okupljamo bez neke preke potrebe, osim ako se nešto dogovaramo da je vezano za neke radove i ono što nam je neophodno za, da kažem, opstanak sela. A što se tiče tih ceremonija i okupljanja, pa opet kažem, bit će dana da smo živi i zdravi pa ćemo se okupljati, ali najbitnije je da budemo živi i zdravi i da radimo ono što je bitno da se radi, a to je oko setve pšenice, kukuruza, voća i sve ono što je neophodno da možemo da u selu normalno funkcionišemo. A za ostalo ćemo imati vremena pa ćemo se organizovati. Dobro je da vanrednog stanja nema, što znači da poljoprivrednici mogu neometano da izlaze na svoje posede i obavljaju pred prolećne radove. Ne par informacija o tome kojim poljoprivrednim granama se najčešće bave ljudi ovde? Pa najviše kukuruzom, pšenicom, a u zadnjih 10 godina počelo je uveliko i sa voćarstvom, što je veoma važno, jer ovo je voćarski kraj više nego poljoprivredni, ali smatramo da ćemo u narednom periodu imati još više ulaganja samih ljudi koji vole i žele da obnove voćarstvo, jer mi smo poznati kraj prvenstveno po šljivi, a tu su i druge sadnice, evo, tu su i trešnje, tu su i borovnice, ima dosta ljudi koji ulažu i koji će tek ulagati, tako da se nadamo da će u dogledno vreme biti još i bolje vreme i bolja situacija za same ulagače. Selo ne može da živi i opstane bez mladih, ostaju li mladi u Progoravcima? Pa ostaju, veći broj omladine ostaje zahvaljujući poslovima koji se nalaze ovde ili rade u Aranđelovcu ili Peštanu ili ostalim našim firmama, kao Kolubari, pošto je blizu ovde, imamo dosta naših ljudi koji radi u Kolubari, samim tim to je jedan garant da mogu ljudi da ostanu da rade ovde. Imamo i ljudi koji su otišli u inostranstvo da što se kaže trbuhom za kruhom, da bi više zaradili ili imali neku sigurniju možda budućnost, tako je to
što i sigurnije u budućnosti. Za opstanak mladih je potrebna infrastruktura, kako Progorajevci stoje sa školom, zdravstvenom zaštitom i nekim eventualnim mestom okupljanja mladih? Pa mi smo vezani za Dorosavu i što se tiče škole i što se tiče ambulante, normalno sve to funkcioniše kao što je uvek funkcionisalo. A što se tiče same omladine vezano za neka okupljanja dešavanja, zbog same situacije mi sad nemamo ovde nekih sportskih aktivnosti ili ne znam nekih zanimljivih stvari da bi možda moglo mnogo da se bavimo time. Mahom se ljudi izlaze ili mladi izlaze u Aranđelovac, tamo ima više dešavanja, ali pošto je sad i zabrana okupljanja, verovatno i to smanjeno. Kako su meštani zadovoljni funkcionisanjem sela i zajednice, koliko toga je za ovih 10 godina, da ne pričamo samo o ovoj COVID godini koja je specifična takva kakva jeste, šta se sve izdešavalo u prethodnih 10 godina? Pa evo, mogu vam slobodno reći da zadnjih 20-30 godina nije da nije bilo ulaganje, bilo je daleko, daleko manje nego što smo zadnjih 7-8 godina uložili u ovo selo. Da ne pričam koliko smo samo asfaltirali, a mogu da kažem da je preko 5 km već asfaltirano, da smo uradili gradsku mrežu vode, da smo uradili komplet novu liniju elektrodistribucije sa novim banderama, znači nemamo kraja ovde gde ima drvenu banderu. Uradili smo preko 12.000 tona rizle, uradili smo nekategorisane puteve, uradili smo dom kulture sa kompletnom novom uređenom situacijom, jer pre toga bilo samo urađen bez dodatnih delatnosti. Uradili smo kapelu, mnogo stvari smo uradili. Ali to ne znači da je sasvim sve urađeno. Imamo sigurno potrebe da se uradi komplet još negde oko 3 do 4 km puta da bi svaka kuća imala put i mi se nadamo za 2 do 3 godine da će to i biti. Planirali smo isto da ove godine krenemo sa, kažem, tih kilometar asfaltnog puta koliko smo dobili. Nadamo se da ćemo to do kraja godine realizirati, što imamo i obećanje ispred opštine. Moram i ovo da kažem. Sigurno da svaki kraj u našem selu nije zadovoljan zbog nekih stvari, ali smo ubeđeni da ćemo do kraja našeg mandata ili za bar do 2 do 3 godine sve komplet završiti. Voleli bismo, imamo želju i obećanje od komunalnog da postavljamo i kontejnere, a možda čak i ispred svake kuće da imamo skladištenje đubreta da bi mogli da ga transportujemo tamo gde treba. Jer ovde smo takvo mesto gde može to da se uradi i ljudi nam često zameraju da nemamo te kontejnere gde bi mogu otpad da se sklana. To mi je bila jedna velika želja da i to odradimo. Znači ima planova, situacija je takva da ljudi žele još više da se uradi. Vide se naši rezultati i jedna je velika želja i potreba da se još više radi. I mogu slobodno da se oslanjam na nas, jer mi želimo, s obzirom kolike su mogućnosti i opštine i same mesne zajednice, mi ćemo to i odraditi. Ali samo molim stanovništvo za strpljenje, jer mnogo smo u zadnjih 20 godina propatili kao i narod i kao društvo da bi mogli sve da nam nadoknadimo, da takvom kratkom vremenu jedan put sve uradimo. Bitno nam je da imamo volju i da hoćemo sve to da uradimo, samo molim malo za strpljenje.